Ovih dana redovno dolazi do brutalnih okršaja Maje Marinković i Filipa Cara. Iako je Marinkovićeva poznata po takvom stilu ponašanja iz prethodne sezone kada je bila u vezi sa Markom Janjuševićem Janjušem, ovoga puta je domaća javnost ostala zatečena incidentom koji je izazvala. Naime, u spavaćoj sobi nasrnula je na svog sadašnjeg partnera Filipa Cara, koji je nakon toga ostao sa ožiljcima po licu. Svađali su se još neko vreme, ali su ubrzo se i pomirili. Tim povodom oglasila se Zorica Marković, pevačica narodne muzike i bivša zadrugarka, vidno zgrožena situacijom, a koju je Filip Car inače jako drag, i progovorila je o novonastalim dešavanjima. To mafijanje ne mogu da gledam. Evo već druga godina jedno te isto. Ne znam kako bih ja to izdržala. Car je mazohista ili budala. Ja njega volim, zaista, ali ovo ne razumem. Što se tiče njegovih gestova prema svim ženama, ne podržavam sve. Posle svega bih rekla da je u jedino Minu bio iskreno zaljubljen, sve ostalo je smešno. Kod mene je dolazio sa svojim Brunom, prvoklasnim drugarima, dok ga je zvala 100 puta. Sve je meni još tada bilo jasno. Ovaj iz Belog Potoka, što se ovako ponaša, ne znam. Poznajem Takija. Ne znam kako na nju niko ne može da utiče. Ja bih došla kako znam, pa bih joj zalepila takvu šamarčinu da joj se glava okrene. Ona mora da se leči pod hitno, a vidi ovog mučenika ozbiljno, kao da je bio na ratištu, to nije normalno. Ne dao Bog da sam ja tamo, ja bih bila vrlo brzo diskvalifikovana. Ne volim i ne podržavam nasilje, ali stvarno je ovo strašno. Jedne te iste rečenice, jedno te isto ponašanje, kako to može da bude normalna osoba? Car dobro vozi priču ove godine, ozbiljno je dobar i bilo bi mi jako žao da napravi neko sranje zbog ove Maje. Stvarno me strah da ne poludi, svaka mu čast. Poštojem ga jer ima dobru dušu, rekla je Zorica Marković.